Inače, Relja je bio redovan gost na live-ovima zato što voli da gleda live-ove, ne zato što je ikada u životu kockao. Čisto da se to razjasni. Ja sam, ne zašto sam ja, brate, završio kurs. Bio sam krupije, kasnije sam radio na brodu 2 godine kao krupije. Možeš? I brate, i onda znam otprilike kad će gde da pada. Znaš da gađaš? Broje, ne znam Što najče, nekoliko puta mi je ušao u live i napravio pare, ali nekoliko puta je izgubio, ali više puta napravio. Pa da, zato što, Ne mogu nikako da zaradim lovu od kad mi dolaziš više. Pa jebi ga, pa mora me platiš. Haha, procenat ide Relji, brate, respekt. A sad si bio krupije? Ne. Mogu bih da budem krupije. Ali ovo je pravi kockar, ima priče, ima žvaku, ima sve. Ovo je slabo, nisam probavio. Ja sam pomišljao, htio sam ga pitao, jel su ga tad buraz na brodu ili kako, brate? Ne, s broda su me bacili. Jer te vrak krupije, ali znaš, u džepu, brate, samo čipovi idu, nestaju sa stola, brate. Svi se pitaju kako. Jesi pravo čuš banger,